Majke mi počinje da me vređa ovo kad čujem koga danas sve zovu faca. Čuj, faca. Pa danas svako može da bude faca. Ode malo u teretanu, napumpa se, nazuje one tikepa na sprat. Kajle, ajde, kajle su izašli iz mode, ali zato oklembe si neku tešku čuku o ruku i odma je on faca. Ma, nema što tako, znao se nekad red. Morao se bude šarmer, šarmer, da bi se ribe okretala za toga. Šarmer, a u isto vreme i malo bitanga. Ali pre svega da budeš gospodin čovek. Ako se razumemo.